Da dobra zabava ne poznaje godine, još jednom su pokazali surčinski penzioneri na druženju koje je za njih organizovala gradska opština Surčin. Naše najstarije sugrađane ne zaboravljamo, ni posle ovih teških trenutaka i pandemije koronavirusa koje smo svi preživeli, oni su nekako to najteže podneli. Opština Surčin je i protekle godine organizovala izlete za svoje najstarije sugrađane, ali s obzirom na situaciju koja nas je sve zadesila, ove godine nismo u mogućnosti da organizujemo izlete, ali smo zato probali na neki način da im se odužimo i da organizujemo druženja u smislu večere i muzike koju ćemo u narednih nekoliko dana realizovati. Znači, uključena su sva surčinska naselja i svaki dan će biti organizovana večera i muzika uz druženje sa penzionerima našim koji nas rado podržavaju, mi takođe njima, i evo, ovo je jedan od načina da im uzvratimo za sve što su nam oni prožili. Na teritoriji opštine Surčin živi blizu 9000 penzionera. To je onako ogromna brojka, pokušavamo da dopremo do svakog penzionera, da budemo na usluzi, pa evo i tokom ove pandemije virusa bili smo im stvarno na usluzi, obavljali za njih kupovinu i namirnica i lekova, i evo, kažem, jedva smo dočekali i mi i oni da ponovo krenemo u druženje i da se zabavljamo. Kako navode u opštini, ova druženja su i znak zahvalnosti ljudima koji su gradili ovu zemlju.